Zdravo svima! Dobrodošli na kanal Šta za ručak. Danas pravimo pužiće sa sirom. Pripremimo sve što nam je potrebno. U 200 ml toplog mlijeka stavimo 10 g suvog kvasca, jednu kašičicu šećera. Promešamo i ostavimo da kvasac krene. U čini usipamo polovinu brašna od ukupno 700 koliko nam je potrebno. Napravimo udubljenje u sredini. Stavimo 2 kašičice soli. Nadošli kvasac. 200 ml mineralne vode. 100 ml ulja. Mešamo varjačom i dodajemo ostatak brašna. Nastavimo da mesimo rukom. Izvadimo testo iz činije i mesimo još malo. Činiju premažemo uljem i vratimo testo. Prekrijemo samolepljivom folijom i ostavimo na toplo da testo nadođe. Nadošlo testo izručimo na radnu površinu. Malo premesimo i razvučemo oklagijom. Debljina razvučenog testa je oko 1 cm. Premažemo sa 100 g razmekšanog margarina. Preko margarina premažemo 250 g krem sira. Isečemo ivicu. Sečemo trake širine otprilike 3 cm. Uvijemo u rolnicu. Kraj malo sastavimo da nam se ne odvije kad se peče. Stavljamo sa strane. Umutimo jedno jaje. Četkicom premažemo pužiće sa strane. Uvaljamo u susam. Ili mak. Ređamo u pleh na papir za pečenje. Pečemo u zagrejanoj rerni oko 30 minuta na 180 stepeni. Ako vam se dopao ovaj recept, lajkujte i zapratite kanal. Prijatno!